Dobar dan svima. Evo danas iz Batrovaca, Dejan Bulatović, potpredsjednik Stranke slobode i pravde i ja. Odlučili smo da ovo jedno prelistavanje, u kome sve manje prelistavamo te grozne novine, posetimo selu i poljoprivredi. A Dejana znate, evo ja ću samo nešto da kažem o ovom delu koji možda ne znate. Dejan je jedan ozbiljan poljoprivredni proizvođač, ima ovce, jaganjce, što možda čujete, ima krave, proizvodi sir, meso, u sve to ima i koliko, 37? 37, da kažem, koza i 4 krave. A hektara zemlje? A ukupno 39 hektara. Dobro, imao je taj problem da zbog jednog velikog požara pre malo manje od godinu dana se to malo sve smanjilo, ali sada se vraća na star. Ja predlažem, Deki, da danas najviše pričamo o poljoprivredi, jer si ti čovjek koji to može da priča, za razliku od svih ovih ministara, državnih sekretara i ostalih koji su u Srbiji bave poljoprivredom, ti se baviš sa svojih 10 prstiju, ti ovo radiš. Pa da nam ti kažeš, evo sad je krenulo, kad je krenula ova korona i sve ovo, kako je bilo seljaku, koji su bili najveći problemi, da li se nešto promijenilo do danas, da ne pričamo mi iz grada o tome, evo pričaš ti koji to na svojoj koži svaki dan osjećaš. Znaš šta je problem? Ja shvatam da nestručni ljudi vode to ministarstvo, ali pobogu, kada smo dobili ovakvu situaciju u zemlji, kad imamo pandemiju virusa, pa tad su trebali da pomognu, ako nikad, tad su morali. Međutim, oni su i tada odlučili da otežaju poljoprivrednikom sve moguće što je moguće otežati, da li kroz administraciju, kroz nestručnost, nema nikakve vrste pomoći za poljoprivrednika. Kud sve to, još i, da kažem, vreme gde nema kiše, setva je usporena, mada smo videli predsednika države da izađe i kaže, kad smo mi ono pričali onaj dan, on posle dva dana kaže, ja sam bio na njivama i video sam da ne kasni setva. Predsedniče Srbije, setva kasni. Sad više nije 10 dana, sad je već, evo, 13. dan. I sad, šta je razlog, zašto kasni? Pa najpre zato što su dali takve mere da ljudi ne mogu da izađu traktorima, ranije nisu mogli da izađu na njive, oni koji su stariji od 65 godina, 70, i onda on ne shvata da su sela takva da u stvari omladine nema. Svi su otišli u gradove, napustili zemlju. Plus je politički čas kad je uveden, onda je bilo može do 6, pa vikend ne može uopšte, pa... I sa druge strane imamo još jedan veći problem, a to je da kroz tu svu administraciju oni kažu može i običan, da kažem, građanin, to jest poljoprivrednik, da izađe na njivu, ali mora da piše ministarstvo kroz neke aplikacije. Ljudi na selima, ljudi ne znaju šta su aplikacije. Selo nema pojma, ljudi su naučili da izađu na njivu, da oru, da kopaju, da sade, da rade. Omogućite im to, čoveče. Mi smo danas čitamo ovde, i to smo već vidimo to, naravno, i čitali smo o ovom čoveku iz sela Bošnjaci, pored, ja mislim, Rače, Milorad Dujmović se zove, čovek 42 godine koji je kažnjen 50.000 dinara zato što je čuvao ovce, ima stado ovaca i čuvao je ovce na 400 metara od svog domaćinstva, kako su rekli policajci, sud u presudi, u vreme policijskog časa. Ja moram da kažem sa svakakve ludosti i gluposti vide ovih 45 dana, ali da je to jedno, mislim, najveći. Kazniti čoveka što je sa svojim stadom ovaca bio na 400 metara, pa šta da radi s ovcama? Da im kaže, ajmo vi sad kući 3 dana, pa dobit ćete, jedete u ponedeljak ili utorak, pošto je bio Vaskrs. Pa ne samo to, Dragane, ljudima mora se kaže, sena je na izmaku, svaki domaćin je od prošle godine seno potrošio, znači tog sena više nema. Sasvim je logično da, evo, ulazimo malte ne u maj mjesec, blizu smo maja, znači sena nema i uvek se u ovo doba godine onda ovce isteruju na pašnjake, obodu šuma i tako dalje. I to je prosto, pa ljudi, to nije vreme ratnog stanja, ni 41. godine nije zabranjeno da ljudi hrane tu stoku. Čime će da ih hrane kada i dođe taj policajac i piše kaznu? Da, to je, pa to je... pričali smo ti ja malo pre. Država napravi neka pravila. Ali pravila mora da imaju neke izuzetke, nemoguće je tako. I sad dođu neki policajci kojima je neko rekao kako treba svakoga koga nađu u policijskom času da ga privedu, pišu kaznu, i onda oni prvo to urade, za stvar koja je besmisla. Onda neki tamo komandir te stanice, onda se da kaže, pustite bre čoveka, bio s ovcama, šta vam je, ljudi, nije on išao i kršio zbog ne znam čega. On je sam, onda je. Oni kažu ko sudi za prekršaj. Onda sudi za prekršaj pod pritiskom da će neko da ga prozove, odredi čoveku kaznu 50.000 dinara. Pa, ljudi,
zaustavite se negde, mislim, ako je nešto besmisleno, nemojte svi da sledite dok na kraju ne da ovakve posledice. Ti si mi naveo primjer ovog tvojeg komšije kome se traktor pokvario. Hoćeš da mi kažeš kako... Pa evo, ispričao smo, to je šokantno. Čovjek je radio njivu, tad je bio policijski sergeant do 17 časova. Čovjek radi na njivi i pokvari mu se traktor na njivi. Čovjek ne može da se vrati traktorom i zove policiju. Kažu, ljudi, meni se pokvario traktor, ja mogu da se vratim peške, pošto to ima neki 3-4 km. Oni kažu, pa vidite, ako vas vidi patrola, bit ćete uhapšeni. On kaže, dobro, mogu da zovem sina da dođe kolima po mene, ostavit ću traktor na njivi, nije važno. On kaže, pa ako njega vidi patrola i njega će uhapšiti, platit će kaznu. On kaže, dobro, možete vi da dođete onda po mene kao policija, pa da me vratite kući? Oni mu kažu, ne, mi to ne radimo, ne možemo da se bavimo time. Pa jes pitu, šta radite onda? Vidite, ovakvu jednu situaciju oni ne mogu da reše. I šta, onda upalim traktor, odem po čoveka, čovek ne može da veruje šta mu se dešava. I to se dešava, ko zna koliko takvih slučajeva ima u Srbiji, za njih koji se ne čuje, ali, Dragane, ono što sam ti stvarno rekao, i ako si nestručan, i ako si bar malo normalan čovek, u ovoj situaciji ti moraš naći rešenje, ti moraš pomoći ljudima. Ovo su em ne ljudi, em nestručni. Ja ne znam, taj Nedimović, mislim, zaista ministar poljoprivrede, čovjek je potpuno nestručan, potpuno nekompetentan, razumem da nikad nije radio njivu, razumem da je tu samo politički, ali čoveče, ova zemlja treba da živi. Pa ti paori, kada poklekne poljoprivrede u ovoj zemlji, pored privrede o koju ti odlično poznaješ, i pored naše poljoprivrede, pa ova zemlja, ja ne znam, mislim, mi ćemo imati opštu katastrofu. Pričali smo uvijek o značaju poljoprivrede i da je to u stvari ono što Arapi imaju naftu ili neke zemlje tipa Venecuele i Amerike. Za nas je naša nafta je to žito koje imamo da zasadimo ono što je najkvalitetnije, što je najbolje, voće, povrće. Mi proizvodimo hranu, ljudi, mislim, ima sve više ljudi na ovom svetu svaki dan, znači duže žive, hrana im je potrebna, znači to je naša šansa. Evo ljudi i pišu, pa ja čitam malo dok mi razgovaramo. Neko je predložio da se pokrene peticija, da se oprosti kazna od 50.000 dinara on čoveku. Inače, čovek je i učestvovao i u ratu i bio na Košarama. Svi smo gledali šta se tamo dešavalo, znamo kakvi su to heroji bili. U sve to, evo, Branislav piše, ima za SNS poljoprivrednike sve, razbojnici kontrolišu tender uz dva principa, 100 glasova i procena 30-60%. Dene, ti si govorio o tome kako je maltene nemoguće bez članstvo u SNS-u ili kontakata dobiti zemlju da se u arendu, kako vi to kažete. Da, pa moraš da postaneš ne samo član, moraš da budeš član i moraš da im doneseš najmanje tri, sigurno takozvana njiha, tri kapila na glas. Da bi ti dobio sad tu zemlju, pravo prečeg zakupa, državnu zemlju, ali ja moram da te vratim samo na jedan detalj koji je isto jako važan. Prosto moramo to građanima da kažemo to da već sad stižu neki poljoprivredni proizvodi. Sad već stiže, na primjer, mladi luk, salata. Ljudi nemaju to gde da prodaju. Znači, strašno je, ljudi su toga zasadili mnogo u selima i sad su zatvorili te pijace, sad će kao da ih otvore, ali to je sve kasno. Ta, recimo, da, salata nema je već nikakve, mogu supermarketi gde se ljudi guraju zatvorene, ne mogu pijace. To je stvarno, te neke odluke, ja se uvek začudim kako, gde ti ljudi žive. Ja živim pored Kalanić pijace, svaki dan tamo prolazim, možda kupite šta god hoćete na toj pijaci, to je po meni najbolja beogradska pijaca, se naljute ovi drugi delova grada. Ali, i sad vi to zatvorite, onda ljudi prodaju tamo okolo, pa dolazi komunalna policija koja vidimo i bije ljude, pa onda prijavljuju da su oni njih prebili i tako dalje, gledali smo snimke N1 juče, onda ih oni kažnjavaju, onda ih oni teraju, onda se tu pravi gužva. Pa ljudi, smanjite broj tezgi, stavite na ulaz ljude koji kontrolišu, zna se koliko možda uđe, ljudi stanu u redu, uđu na pijacu, kupe, navikli su, zna se ko gde kupuje, znaju te ljude. Tebe su zvali da prodaješ iz ministarstva, dakle, da prodaješ preko interneta. Pa da, preko interneta, tako, to zaista to više ne vredi pominjati, nego da te vratim na ovo pitanje što smo rekli, znači, moraš budeš član SNS-a, doneseš kapitalne glasove, ne samo zbog zemlje, to treba da građani znaju, da bi dobio neke subvencije, da bi dobio neku poljoprivrednu mašinu, bilo šta da se tiče poljoprivrede, da nešto dobiješ, ti moraš da budeš član SNS-a. Znači, oni su celu kompletnu poljoprivredu stavili bukvalno pod SNS
pod SNS varijantu, SNS korist mora da ima, da li kroz glasove, da li ćeš ti nešto da daš njima, tipa brašna, jer mora da znaju građani da mi paori kada završimo vršidbu žita, mi to stavljamo u silose. I onda uzimamo to kad nam odgovara i sad ovo brašno, to je bilo svega. Da pitamo odakle vam to brašno i čije to brašno vi iz SNS-a delite. Ne pričamo o ovim državnoj pomoći, pričamo o SNS paketima. Odakle vam te vreće od 10 kg brašna i delite to građanima. A ja ću da vam kažem, dakle, iz pouzdanih izvora. E, to je to žito, to su ti članovi koji su primorani da budu članovi i onda nešto moraju da daju, glasove kapilarne, moraju da daju takođe i brašno. Evo da pročitamo još šta ljudi pišu. Evo, Ljubinka, uvek volim ove ljude koji pišu ovo za platu. I nikad mi nije jasno, ali vi koji to radite, ne shvatate da postoje te IP adrese i sve to i da će jednog dana lako da se nađe odakle to šaljete i kako ste to radili i od koga ste primali platu i sve ostalo. Da se malo ne plašite da će jednog dana neko da vas pita, ljudi, šta ste to radili, kršili ste zakon, primali ste platu u državnim firmama, a bavili ste se tim stvarima, mislim. Pa evo i Twitter vas izbacuje 10.000 svaka dva mesta, vi novih 10.000 otvorite, nije vam to problem, ali razmislite malo o tom. Kaže Ljubinka, jesi li počeo da čuvaš ovce, ti si pun para, Dragane, samo čuvaj, a Vučić kralj planete ima mozak čovjek. Eto, neko ostane tako, sve je to u redu, Dejan će da čuva ovce, a ja ću da ovde dođem i mislim da je to jedan pošten i dobar posao i na njemu Srbija može da raste, a na Vučićevom mozgu slabije. Bitno je da nisi postao kravar, to je nova reč. Kravar, da, to je kravar, ali što najbolje, on kad tako nešto kaže, onda on insistira na tome i ne odustaje. Ja nikad nisam čuo kravar, ja sam čuo stočar, čuo sam govedar, ali kravar nikad nisam čuo, eto, naš jezik je bogatiji za još jednu reč. Bojana kaže, velika podrška našem poljoprivredniku, zgroženi su svi normalni ljudi, odlukom se zatvore pijace koje su radili dok su padale bombe. Znači, uticaj srpskog seljaka nije ništa manje nego srpskog intelektualca, apsolutno. Nebojša navodi primjer Šapca koji ranije otvorio pijace da se pokaže da se može. Moram da kažem, Dejan da piše, Vladica je napisao, sećamo se Dejana Bulatovića kad je nosio maketu Miloševića na protestima 96. 7. i kada ga je njegova policija prebila. Svaka čast za Dejana. Dejan čak ima jednu pozorišnu predstavu, igra se u ateljeu, koji je deo posvećen tome što je prošao. Ja uvek, Dejane, pamtim tvoju priču, kad si prošao najnehumaniji maltretiranje za koje sam ikad čuo u policiji, što se dešavalo 96. 97. godine, i ti si mi ispričao tu priču da kad su te napokon pustili posle svega što si prošao, i odnosno je pozvao da govoriš na velikom mitingu, da li je bio za Srpsku novu godinu, da li je bio tako nešto, danas je bilo 100.000 i više na ulici, sigurno. I onda si izašao pred te ljude i ti si meni to ispričao, rekao si mi, ja gledam onu masu tamo, šta sada kažem. I onda si video čoveka koji te najviše maltretira. Tako je, Deveđić, policajca. I šta si rekao tad ljudima? Znaš kako, to je ono adrenalin, sad ja prvi put sam na sceni, to moram sad ono da pojasnim. Prvi put na sceni, ono adrenalin, pojavljaju se 100.000 ljudi, tu ovacije, strašno, čuvena pesme i... I gledam i, od jedan put gledam čoveka, ne mogu da verujem, među prvim redovima gledam. Čoveka koji te najviše maltretira. Koji me je tukao najviše, to je Deveđić Goran, znači znamo ime i prezime i dan danas. Moram da ti kažem, ovo ti nisam rekao, posle par godina smo se sreli i kaže, znam da si me video, ja sam se, kaže, uplašao, ja sam video sebe mrtvog. Ja ga znam da si me video, smo se gledali očima. Šta je suština? Šta si rekao to? To je to, da kažem, hrišćanstvo, čovečanstvo, kako god. Nije sad stvar vraćati nekom, činiti zlo zato što je tebi činio zlo. Mislim da mi u Stranci slobode i pravde to najbolje znamo. Koliko samo tebe napadaš, šta ti sve radi i tebi i porodici i svima nama u Stranci. Ali niko u našoj Stranci nije spreman da im vrati to zlo. Dejane, pošto ti nećeš sebe da hvališ, morat ću malo ja. Dejan je tad rekao na tom govoru pred svima, vidim čoveka koji me najviše maltretirao, ali nije ideja da na zlo vraćamo. Zlo mi zbog toga ga neću pokazati, neću ništa reći o njemu, nego ću tražiti da ovakve stvari prestanu. Zato sam, ja kad sam gledao tu predstavu i posle si mi ti o tome pričao, sećam se tih vremena kad si ti nosio tu lutku u beogradskim ulicama, bio si mlad, malo i lud, naravno. Sad smo maturirali, ali izgleda da ludost nam ne manjka i dalje, čim se bavimo i sve ovo prolazimo, ali to je dobro. Ono što je suština, Dejane, pričali smo pre neki dan, smo bio ovde kod tebe, pokazivao si mi
svoje njive koje su, na kojima si postojao, negde je pšenica, negde je kukuruz, negde soja. Tako je, kako ih, kako ih spremaš, kako ih. Onda smo prošli ovde kanale koji su bili napravljeni pre nekih 10 godina, je sve to raščišćeno napravljeno. Danas je to zaraslo u neko drveće, mislim. To je to. Je to. Evo, recimo, vlast, demokratska stranka koju napadaju toliko, pokrajinsku vlast koju toliko su, sad im je to jedina reč, užasni žuti koji su pokrali, uništili. Ali evo ti kanali, evo, to je od mene neki 300 metara odavde, recimo, evo samo taj primer, ti kanali su funkcionisali. To su ogromni kanali i išli su kroz sve naše atare, kroz njive. Znate šta bi sad taj jedan kanal koji su oni zapustili, koji ne mogu da održavaju? Tu nam je Bosut reka, znači vrlo lako to može da, da koristi. Odavde 50 metara. Vrlo lako. Ali evo sad mi to nemamo, suša je, zaista, evo sad kažem, setva je ponovo prekinuta, sve ovo što smo posadili ne niče jer nema vode. A da smo imali te kanale, to bi sad krenulo i mi danas ne bi imali problem. Ona ti priznam, naravno nisam stručan za poljoprivredu, ali kad je grad preuzeo PKB sa idejom da ga vrati u život i da to bude, da napravimo što takvih 10 u Srbiji, zašto se mi dan danas zalažemo, da je prva od velike stvari koji su rađene bilo čišćenje kanala. Jer su mi ljudi objasni od pokojnog Zaharija Trnavčevića, od koga sam naučio neke stvari o poljoprivredi, pa svi ljudi koji tamo rade, koji znaju. I onda smo s pomoć države, moram da priznam tad i ministarstvo su nas podržala, pošto mene vlada kao gradonačelnika nije baš uvek podržavala u nekim mojim idejama. I onda smo krenuli čišćenje tih kanala, jer je, to je blago, znači mogućnost da voda da dođe do njiva, da evo danas ti pričaš o problemima. Ovde si pomenuo i mnoge druge probleme koje danas naše seljake, naše paore muče, koje nemaju veze sa koronom, nego sa odnosom države. Ja sam prošli put kad smo pričali, ja sam rekao, ajmo ljudi da napravimo program poljoprivredni tako da krenemo od osnovnih stvari, da kažemo ove godine ćemo da krenemo, da očistimo, treba godinu, dve, sve kanale u Srbiji. Sad neko će se smeje na to, to je mala stvar. Nije, to je velika stvar. Ti si ovde napisao, pripremajući za ovaj naš razgovor, dosta stvari, o njima si već govorio, šta je to što najviše danas smeta, odnosno pogađa ljude koji se bave poljoprivredom, koji su to problemi? Pa evo, možeš da pomeneš. Pa evo, ja moram ti kažem, jedan od najvećih problema je svakako to gorivo koje ne mogu da obezvede subvencionisano gorivo za poljoprivredu. Skinite ljudi bar u ovom vremenu akcizu. Skinite, odreknite se te akcize, dajte poljoprivrednicima. Ne tražimo da bude država na šteti, ali nemojte sad da zarađujete na poljoprivredniku. Pa zar imate toliko, zar ste toliko beskrupulozni da to ne možete da razumete? Sa druge strane, pa niste nam obezbedili ni to đubrivo, niste obezbedili to seme. Ljudi se snalaze ko kako može. Ljudi, znate šta rade? Recimo, sipaju traktor gorivo, sipaju 40-50 litara, pošto nemaju da sipaju mnogo više, pa nadaju se prodaće nešto, neko prase, svinje će isterati na pijacu u mesnice, u mesare, pa će dobiti neki para, pa će ponovo ići malo da kupi gorivo. Ljudi, dajte, razumite šta je sad potrebno. Znači, sa druge strane, em su nam poljoprivredne mašine stare, em sve je to pohabano, uništeno, ne možemo da kupujemo novo. Ali dobro, seljaci ćute, poljoprivrednici ćute, a dajte nam samo da posejemo to. Dajte nam to đubrivo. Koga nema, koga naplaćujete stravično. Dajte nam, recite koja će biti otkupna cena tog žita, koga sada je, koje gajimo. Koja će cena biti kukuruza? Koja će cena biti svinja, otkupna cena svinja? Recite nam, kada pričate o govedarstvu, ne kravarstvu, nego govedarstvu, recite nam koja će biti cena goveda. Nedimović, izađi pa nam kaži šta ti ćeš da učiniš za poljoprivredu u ovoj zemlji. I nije mi jasno da niko nema ideju, niko nije stručan da nam to objasni, da nam kažu, znate ono, onaj krčag, ima onaj krčag vode i on se koristi, ide se po vodu i dokle god on traje, a kad on pukne, onda se više voda ne može donosi. Tako i Vučić, sad mu je pukao krčak, sad je sve otišlo do đavola, ali je to sad puklo glavu svih građana, poljoprivrednika. I poljoprivrednik sad vidi, sad svi poljoprivrednici vide šta je. Slažem ali je kasno, ljudi. Sve mere, Dragane, sve one što će sad da urade, sve ljudi kasno. O pčelarstvu, moram da kažem, pčelarstvo. Pričamo od prvog dana, mi stranke, imamo taj naš odbor za poljoprivredu, više puta saopštenje. Molimo ih, pustite pčelare, pčele su stari još 65 godina. Pustite ti ljude da idu da gajete pčele, da ih održavaju. Ne. I sad pred kraj, oni kažu,
pustit ćemo ipak da idu pčele. Pa šta sad? Pa sad da, je kasno. Oni ne razumeju. To je, svaka mera je kasna sad. Političari imaju problem koji se nikad nisu bavili ni sa čim u životu konkretno i ne shvataju da je vreme faktor. Da se neka mera donese danas ili posle mesec dana ili se nešto urodi danas, nije isto. To je ogromna razlika. Evo da pročitamo još šta ljudi govore. Kaže, imam i političkih, imam već sa poljoprivredom. Kaže, Miloš, da treba okupiti se ljudi na jedno mesto, ja se za to zaista zalažem. Ja mislim da ovo sad postaje sve jasnije ljudima da je ovo priča ili će oni da nastave da unište u Srbiju potpuno ili će da se to promeni ljudi. Znači, ili Srbija, da ne kaže mi, ili oni, odnosno on, pošto je on sve. I nema tu priče. Ti ako primećuješ, ja sve vreme izbjegavam da pominjem Vučića i to se trudim, ali ne možete preskočiti neke stvari. Pišu ljudi o restituciji, kako to ide, da li se vraća, da li se ne vraća, da se prodaje zemlja, da se prave hale, znači to je loše. Nada kaže, lepo je vreme, nikad lepše proleće, a mi zaključani, mislim, besmislena priča, to govorimo već 20 i nešto dana, pa nas napadaju da hoćemo da bude 300.000 mrtvih penzionera. Sinoć sam ih gledao sa prozora, izlaze ljudi, to je jedna... Kako da kažem, ja sam bio srećan, čak mi jedna baka mahala kad me videla. A s druge strane, to je tako potresna jedna scena, da ti ljudi prolaze, ali taj, mislim, pričali smo, 25. marta smo prvi put rekli, pustite ljude, šetaju sat vremena. Evo sad mogu 3 dana, pola sat, a što ne mogu svaki dan sat vremena, mislim, šta radite to ljudi, mislim, šta vam je, zašto mora stan? Kaže Željko, kako komentarišete to što je predsjednik države rekao da seljaci u prilu treba da vrše žito. Mislim da je to lapsus, da to ipak svi znamo. Ne znam da je lapsus, znači, zaista ja se uvijek trudim da budem, da ne bude nikoga da napadam. Treba pitati gradonačelnika Beograda zašto se u vreme zabrane kretanja ne popravlja ulice, šine i ostala gradska infrastruktura. Pa vidio sam da se nešto radi po Beogradu, mislim, nisam baš siguran. Kad je ona početna priča bila, ja sam smatrao ljude treba skloniti, mislim, da ih treba zaštititi. Sada kad smo očigledno pobedili tu koronu, bar tako to izgleda, mada ja imam uvek neku skepsu prema svim tim pričama, naravno da ljudi treba da rade ako mogu da se sprovedu sve mere, da oni budu zaštićeni. Nemojte, ljudi se plaše za posao, izlaze na gradilišta, Marko Bastać je pričao o tome, naterani su da rade, nema nikakve zaštite. Treba da se gradi, treba da se radi, ali mora da, prvo da se obezbedi, gledamo u Juri šta se dešavalo, naš prijatelj Željko Veselinović tome puno pričao, mislim. Ne može da bude taj profit i to sve na ovom svetu samo oko toga. Idemo dalje, šta još kaže čovek, evo Slavica kaže, plati čobaninu, ti kaznu, imaš par. Slavica, ja znam da ste vi ovo napisali, da biste ušli u priču 619 miliona evra, ali evo ja ću prihvatiti vašu ideju i uradit ću to. Ja smatram samo da o takvim stvarima ne treba se priča i mislim da je strašno što predsednik države proziva ne samo mene, nego svi ljude koji su preko UNICEF-a pomogli. Ja moram to da ispričam, Dejane, ovdje s tobom. Znači, vidjeli smo da je Ana Ivanović i mnogi ljudi na početku z njena apel su nabavili, ja mislim, 35 respiratora za Srbiju i onda ja nisam želao, iskreno da kažem, da pomažem tako što uplatim da Vučić i Siniša Mali raspoređuju te pare, ali nemam poverenja u te ljude, mislim, ne bežim od toga. I kad smo zvali UNICEF, oni su rekli, imamo 50 respiratora u Kopenhagenu, treba da skupimo 1.250.000 dolara da ih povučemo, znači mogli su da se nabave, tad je to bilo najvažnija stvar, pošto Vučić je pričao, nema nigde, samo on može da kupi i to je to. I onda sam ja i moja firma i mnogi drugi su dali i mi smo to doneli. Sada slušamo kako ne volimo Srbiju, odnosno ja normalno, i kako hoću zastavu UNICEF-a, ne zastavu Srbije. Ja kad sam došao kod tebe ovde, prva stvar koju sam video prvi put, da na tvojoj kući se vijori zastava. Ali ne Vesićeva. Da. I moram da vam kažem da ja mislim da naša zastava je prelepa. Ja bih ovdje na svakoj kući i na zgradi, mislim, meni je to nekako lepo. A i zastava UNICEF-a je lepa stvar, jer to je svetska organizacija koja pomaže i deci, ali pomaže svima. Tako da je to nešto lepo. Ne znam zašto to mora bude tema na kojoj će neko nekog da napada. Možda preskočimo jednom to zauvek, pa da govorimo o nekim pozitivnim stvarima. Evo da ti kažeš jednu stvar, samo da znaš. Jedna žena, Đuja se zove, napisala da su i cvećari loše prošli, pošto nemoj da ne znaš šta da rade sa tim. Možda sad da ti kažem, baš apropo te zastave koje smo sad pomenuli, Vesiću da kažem i ovima iz vlade, ljudi, zemlja se ne voli kroz zastavu samo. Zastava je simbol ljubavi prema ovoj otadžbini.
ali zemlja se voli, evo kako će da ministar Nedimović i ostali iz vlade, kako će da vole poljoprivrednika i ovu našu zemlju. Tako što ćete doneti strukturne mere, donećete kratkoročne mere, uradit ćete sve što možete da pomognete poljoprivredniku i nemojte da date zastav. Evo mi ćemo poljoprivrednici napraviti fond i mi ćemo kupiti ne 10.000, kupit ćemo 100.000 zastava. Ali pomozite nam samo da mi našu zemlju uradimo. To je vaše, nemojte da kupujete zastave. Onome kome, i to moram da kažem, kupili ste zastave, podelili ste, desu te zastave, eno i po kantama za otpadke, bacane. A zato što je 10.000 za Beograd zaista malo, a posebno i da polako privodimo priču kraju, samo da im stiglo još nešto ovde. Kaže, Goga, samo ti ćuti, ne znam šta bi ti radio u ovoj situaciji. Ja šta bi radio, to smo jasno rekli. Počeli smo da pričamo od 6. ponovit ću 100. put, 6. marta Savez za Srbiju u Beogradu, Nikola Jovanović predlaže da se otkažu sve javne manifestacije, sve je vanredna situacija, a ne vanredno stanje, da dobijaju ljudi maske, da dobijaju dezinfekciona sredstva. 11. ponovo govorimo šta se dešava. Ivan Ivanović 28. februara govori, ljudi, čekajte malo, pa gledaju Italiju, nemoguće da ovo baš virus koji ne postoji. 6. marta čovjek ima prvu emisiju bez publike. Mislim da već tada ima rukavice i masku. Da bi ga danas neki Aca Lukas napadao njega i kesio da će njegova majka da umre zbog njih. Znaš. To je potpuno ludilo jedno. 14. kreneš sa prvim merama, Dejan. Ti se sećaš toga. Sećam. 14. rekli mere za zdravlje, mere za prirodu. Sve vreme govorimo o merama. Već mnoge su prihvatili, ali posle 20 dana zakašnjenja, uključujući ovo za penzionere. Pa svi znamo da ljudima bolje da prošetuju sat vremena dnevno, dolazi leto, u Kini je bila zima. Znači, menja se priča. Znači, i to su sve stvari koje smo mi ovo vreme radili. Tako je. I ono, i za kraj moram da se osvrnem na još jednu stvar koja nema veze s poljoprivredom, a to je ova priča o lekarima. Ja sam izbjegao sve vreme da govorim o Aleksandru Vučiću u ovom našem razgovoru, ali ta njegova izjava da je vojnike spremamo 30 godina pa da zatreba, pa će oni da budu u prvim redovima pa će najviše da poginu, da tako u lekare ulažemo i medicinsko osoblje, pa sad kad se ovo desi, sada se desi. To je strašna izjava. I ovaj doktor sa Zvezdare je sve super i hrabro rekao u tom svom postu koga čitamo sada. To je strašna izjava. Znači, ne školuju se lekari da bi umirali i ginuli. Oni se školuju da bi nama omogućili da živimo i da budemo zdravi. Znači, ja ne znam kako to neko može da kaže. Za mene je to najstrašnija izjava koju sam čuo u ovih mesti nešto dana, uključujući to da su znali da nemaju maske dovoljno i zaštitna sredstva, a su pričali da imaju i testove da ne bi ušla panika. Ovako je super. Sad kad nam kažete gotova je korona, kad kažete ima tako puno preminulih, ali opet malo koliko je moglo da bude, i sad mi treba da vam verujemo. A ovo ste nas sve slagali. I slagali ste šta je virus, i slagali ste da nema opasnosti. I sve ste slagali, ali sad nam verujete. Znači, nije to, narodu treba reći istinu, kakva god je istina. Tako je. A država se onda organizuje da to što je istina, kakva god je, posledice budu što manje. A ne da se lažu ljudi. Znači, za mene je to za lekare strašno. Za mene je strašno kad medicinska sestra često 25 evra ima, 150 dinara je dala država dodatno na to što radi, a rade u strašnim uslovima. Znači, jedan njen dan života za vas ovakav vredi 150 dinara. Pa povećajte duplo, bre, te plate. I lekarima i sestrama. I povećajte nastavnicima i profesorima, se shvati treba. I dajte seljaku, dajte power, ovo što priča Dejan Bulatović koji to zna. I onda će nešto u ovoj državi da bude bolje. I ne spremajte ljude u ovoj zemlji da ginu, šta god da rade. Spremajte ih, bre, da žive. Tome je razlika u politikama, tome je u svemu. Znači, ne sprema se niko da gine. I taj vojnik koji je vojnik se ne sprema da gine, nego se sprema da bude neki garancija bezbednosti ove zemlje da nas niko ne dir. Znači, to je politika smrti, a ovo što mi pričamo je politika života. I još samo jednu stvar da kažemo za kraj. Sa moje strane, ono što moram kažem za građane Šida, pa evo, sad smo ovde u opštini Šid, ljudi su jako zabrinuti, pošto se čuju pucnji sada od strane vojske u tim, da kažem, migrantskim centrima koji su okruženi ovde u opštini Šid. I ljudi su spravo zabrinuti i pitaju se kada prođe korona i kada se vojska povuče, šta će biti? Kako će, gde će te izbjeglice ići, šta će, da će dalje da se dešava po Šidskoj opštini? Opet nema informacije. Opet... Nema, svi ćute. Da, i opet onda se napravi... Opet je to, razumem, ministar Vulin. Da, to je sve ovo.
Evo sad si, nisi morao ga pomenuš za kraj emisije, ali šta da radim. Znači, to su sve problemi, to su sve stvari o kojima treba razgovarati, pričati, treba građanima i reći zašto se krije. I tu ulazimo u problem, zato što su potpisali ovaj sporazum sa Austrijom, da mogu migranti koji su prošli samo kroz Srbiju vraćeni u Srbiju. Prvo što ste to potpisali, to ne možete nikad objasnite, što ne, ne znam, u Grčku, Makedoniju, de, kako su došli. Ali opet se krije, stalno se krije, ovo zapucnjene sam negdje čito, da, pišu. Da, sve informacije. Ljudi, dajte informacije ljudima da znaju o čemu se radi, pa neko oni sami zaključe šta je ispravno, šta ne ispravno. Dejane, da se zahvalim ljudima koji su nas gledali, sutra nastavljamo u istom terminu u 12 sati.